Pedro, sí, no, oh, guay, oh, dan así, dan así, dan una pregunta así, una opción, pero coche, open the beach, oscuro de ser de muy los neki, si pinche, se un descripción, y para ti, si pico, oscuro de a santi tema da vidimo ovaj neke mape i to. Tako da, nećem se partiti vidimo neke mađe. Ozimo, ozimo. I ovaj sad uzimo, ozimo, dobro. Idemo do spavnice, što je samo najbliže. Ну, хорошо, еще как-то. А, мало все-таки. Скрипт не надо. Ajmo dalje, šta ćemo, sad idemo gdje bijele osigrani ili gdje li promoker ili dušnika gdje ovaj su ja mislim da da sam bio a prvi a e, pa uopšte ne vidite kak su uopšte. Ići su mi što... Ne sam... Skripter s kim ja ima žena bit. Uvijek. Uvijek, ali kak su malo da tamo ne baš. Evo, ovdje mi je. A da, da će početi sad svojima i 2 i... i 30.000, zato što je realno što sam jedan ne bih ostao, a ovako realno možda izgledati 4.000. I tako da znam, ne sam, evo došli smo mi do opštine, evo vidite ovdje opštine. I opštine će ove možda biti promenjena, ali... Ali imamo... Ima dosta pikturima, i onda se malo više čita. Ali je lepo, sviđa lepo čita. Ali malo se čini, čekaj se malo više, a tu je čita. Da, da, da. Nije ono se ne... Ajde, da li će se ne... Da, vidi će biti iznad, tam novi pikturi, baš baš ne sveća na to. Što mi to da ne mora niče. Će biti izmikom PD, a ne znam. A ne? U sljedećem klipu će biti prezentacija organizacije. Naravno, što je to što je to što je to što je to prezentacija mape. E, ovdje ne znam što je mape, da je mape, da je mape, da je mape, što je mape, što je mape, što je mape, što je mape, E, vidite, malo znam što priznam. Nisam što se razvijekam. Ne, malo što priznam. Ali, on, što priznam. Deu,
Dobre,
Dobra, jak mam być? A liga kosmosowy. Oj, eta, o tym mam Alcatraz. O tym mam Alcatraz. I dosyć. Tak, super, naprawdę jest liga. Krypter. Da, mislim da to to, čekaj sam da provarim, ja teleport, ne, no teleport, osnovno to su lokacije, auto škola, logično, tako da, to bi bilo, to bi bila prezentacije, i tako da, ono, mislim, nema više šta da se pokazuje od hankara, hangar, pokazio sam cijel hangar i vidi bila lepo ima doma nema više, to je to od ovog klipa ono idem ja sad koji idem stavim ovo da se izredite malo vidit ćemo pošto mi to je jedan od ali gdje sad ne da i ja on je vlasnik i to ne vode nas će vam popiše direktor, tako da idem, vratim se, uskoro krećem da snimam prezentaciju organizacijom. Vidimo se, pozdrav!